Dobar dan, pratite Hroniku okruga na dlanu za 11. april. Večeras možete u pozorište da pogledate predstavu i pomognete u nastavku lečenja 11-godišnjeg Mihajla Stamenkova svojim dobrovoljnim prilogom. O tome je sa glumcem Narodnog pozorišta Pirot Aleksandrom Radulovićem i direktorkom osnovne škole Dušan Radović Natašom Branković razgovarao kolega Zoran Panić. Otkud ideja da pozorište se uključi u ovu humanitarnu akciju? Pa znate šta, ja mislim da svaka firma koja funkcioniše u nekom gradu mora da ima i tu svest o pomaganju ljudima kojima je ta pomoć potrebna. Narodno pozorište Pirot ovom prilikom se priključilo humanitarnoj akciji za pomoć malom Mihajlu. Mi ćemo večeras, znači utorak 11.4. u 19.30 u humanitarne svrhe odigrati našu predstavu hit komediju Nemam da platim i neću da platim u režiji Miloša Jagodića po tekstu Darija Foa. Mi ne prodajemo večeras ulaznice, u holu pozorišta će biti postavljene kutije, minimalni prilog je 300 dinara koja je cena naše ulaznice i ja se iskreno nadam da će večeras sala da bude puna, da će Piroćanci da se odazovu jer moramo da priznamo da naše malo, a to je stvarno izuzetno malo, nekome znači mnogo. Ono što imamo kao podatak je da je malom Mihajlu potreban lek koji je dosta skup i prosto želimo da na neki način, pored svih brojnih humanitarnih akcija koje su bile za njega, želimo i mi da damo svoj doprinos i mislim da će Narodno pozorište Pirot zajedno sa osnovnom školom Duško Radović i Piroćancima doprineti da večeras to dete bar oseti malo neke sreće i nade u bolje sutra. I pažnju. Kažite mi koliko ovakve akcije mogu da pomognu da se zaista ovaj novac, a nisu u pitanju mala sredstva, 400.000 evra obezbedi za njegovo lečenje? Pa znate šta, ja mislim kada bi svaki dan, bar jedan put mesečno, poslao bar jednu poruku, mislim da se ne bi danas nalazili ovde gde se nalazimo, narod je izgubio empatiju, što je žalosno i nekako je naš zadatak, trudimo se da vratimo empatiju i da prosto pomognemo ljudima kojima je to potrebno. Čini mi se da ovo nije prva humanitarna akcija Narodnog pozorišta. Nije, imali smo mi pre par godina takođe jednu humanitarnu predstavu, ali moram teška srca i duša da kažem da se Piroćanci baš i nisu odazvali na nju. Ja prosto punim srcem i dušom verujem da će večeras biti ne puno, nego toliko puno da ćemo možda i vratiti neke ljude, ali samim time zakazati i odmah sledeću humanitarnu. Dakle, ostaje poziv da pozovemo Piroćance da dođu u pozorište, predstava je u 19:30. Jeste, predstava je u 19:30, ovo je apel na Piroćance, jedna velika molba od Narodnog pozorišta Pirota, iskoristit ću priliku jer ste vi regionalna televizija, da svi oni ljudi sa strane koji večeras ne mogu ili nisu u Pirotu, učine jedan mali gest, a to je da pošalju poruku sa brojem 1103 na broj 3030 i takođe su pomogli Mihajlu. Saša, hvala. Imamo još jednog sagovnika sa nama, je direktorka škole Dušan Radović, Nataša Branković. Pitamo je odmah na početku, otkud ova škola u ovoj priči? Škole su uvek u priči gde postoji humanost i škole moraju da budu centar razvijanja svesti i razvijanja humanosti kod učenika. Mi kao škola često organizujemo na nivou naše ustanove humanitarne akcije, a i priključujemo se svim akcijama na nivou grada. Učestvovali smo i u humanitarnoj akciji u saradnji sa našom galerijom, gde smo bili na aukciji i kupovinom dve slike smo, nadam se, bar malo pomogli malom Mihajlu, a ovom prilikom ćemo zajedno sa Narodnim pozorištem u Pirotu učestvovati na način tako što ćemo doći na predstavu, odnosno naši polaznici osnovnog funkcionalnog obrazovanja odraslih će doći na predstavu večeras i na taj način... Jesu oni bili inicijatori ili vi uprave škole? Pa svi smo inicijatori, ali zna se, uvek polazi ideja od nekog od zaposlenih, a može naravno i od polaznika. Polaznici će biti oduševljeni, oni žele da dođu u pozorište. I da pomognu. Da pomognu i da podrže akciju. Šta mislite, pitaću i vas kao i Radulovića, koliko su ovakve akcije, da kažemo, zaista pravi način da se prikupi ovaj novac, zaista nije malo novca u pitanju? Nije malo novca, ali ove akcije pokazuju da još uvek postoji ljudskost kod ljudi, odnosno dobrota, osjećaj empatije, osjećaj za drugoga,
tako da nadam se da ćemo sakupiti dovoljno novaca da mali Mihajlo ozdravi. Hvala lepo. Eto, čuli smo naše sagovornike, meni ostaje još jedan put da pozovem Piroćance, sve humane ljude, da večeras dođu u pozorište, predstava nemam da platim i neću da platim u 19:30, budite humani, pokažite svoju humanost na delu, dakle u 19:30 svi u pozorište. Dakle, 19:30, sala Narodnog pozorišta, do tada i posle večerašnje predstave možete pomoći Mihajlu i slanjem SMS poruke sadržine 1103 na broj 3030, a u nastavku emisije saznaćete. Nastavlja se unapređenje bezbednosti saobraćaja u Pirotu. U toku izrada prve gradske strategije za mlade. Premijera dokumentarnog filma o prvoj ženi pedijatru u Srbiji, Piroćanki Nadeždi Stanojević. Sve je moguće na proleće. Stižu popusti na kasko i poklon vaučeri. Dunav osiguranje. Za roditelje prvih 100 beba rođenih u ovoj godini u Pirotu autosedišta. Ovo je samo jedan od načina za podizanje svesti o značaju bezbednosti u saobraćaju, ali i generalno za unapređenje bezbednosti saobraćaja u gradu. U Pirotu su danas boravili i predstavnici Republičke agencije za bezbednost u saobraćaju, održana je edukativna radionica, a predstavnici agencije razgovarali su i sa gradonačelnikom Pirota. Autosedišta dodeljena su porodicama 100 najmlađih Piroćanaca, među njima su i pešići. Vrlo korisna akcija lokalne samouprave, pre svega iz razloga što smo dobili detaljno objašnjenje kako da koristimo dečija sedišta, što povećava sigurnost naše dece u saobraćaju, a to je takođe materijalni aspekt gde su nam jednu budžetsku stavku, da kažem, obezbedili i to porodicama puno znači. Hvala lokalnoj samoupravi i još više ovakvih akcija su svakako dobrodošle. Prvih 100 sedišta, koja su osnovni zaštitni sistem za decu tokom vožnje, donirala je kompanija Tigar Tires. Kampanja se nastavlja i tokom godine. Mi smo svakako u programu za bezbednost saobraćaja planirali nabavku još autosedišta, tako da ovo nije kraj ove akcije i u narednom periodu na nekih 3 do 4 meseci ćemo organizovati edukativne radionice i naš je osnovni cilj da ove godine, dakle 2023. godine, svako novorođeno dete dobije autosedište. Ovo jeste i mera populacione politike, mi činimo sve da što više podršku imaju naše porodice sa decom. A kada sedište imaju, važno za roditelje ili staratelje je i da ga pravilno koriste. Zato je održana edukativna radionica. Utičemo njih da prvo koriste dečje autosedišta, a samim tim da ih naučimo putem edukacije, putem ove obuke, da pravilno koriste. 90% roditelja u Republici Srbiji koji koriste dečje autosedišta pravi neku grešku u korišćenju. Problem bezbednosti dece u saobraćaju je prepoznat na republičkom nivou. Godišnje u saobraćajnim nezgodama nama pogine oko 10 dece. Većina njih strada u svojstvu putnika. Da takva statistika više i ne postoji, jedan je od ciljeva i Republičke agencije za bezbednost saobraćaja. Viziju nula poginule dece u saobraćaju želimo da ostvarimo što pre, ali nam tu ne možemo naravno sami, treba nam pomoć i ostalih institucija i subjekata bezbednosti saobraćaja, deo koji su u stvari jedinice lokalne samouprave značajan deo. Da pohvalim da je upotreba autosedišta u gradu Pirota iznad nacionalnog nivoa, ali i dalje to pripada kategorije niskih vrednosti. O bezbednosti saobraćaja u Pirotu, problemima i potencijalnim rešenjima razgovaralo se i na sastanku predstavnika agencije sa gradonačelnikom Pirota i predstavnicima lokalnog saveta u ovoj oblasti. Imamo jedan problem, a to je ponašanje pešaka. Dosta pešaka prelazi, bar što se tiče istraživanja, odnosno indikatora bezbednosti saobraćaja u gradu Pirotu, dosta pešaka prelazi na crveno svetlo i van obeleženog pešačkog prelaza. Ono na čemu će se raditi, to je osvetljavanje pešačkih prelaza, tu pored semafora i naročito tu u blizini škola.
Pirotski savet nastavlja sa lokalnim kampanjama i aktivnostima na unapređenju bezbednosti saobraćaja. Tokom boravka u Pirotu održan je i sastanak predstavnika Republičke agencije na okružnom nivou. Ističe se i značaj korišćenja pojasa na zadnjem sedištu vozila, upozorenje i da se ne upotrebljava mobilni telefon tokom vožnje. Pirot je, ističu iz agencije, jedan od retkih gradova koji ima lokalnu strategiju u ovoj oblasti. Okvir budućih lokalnih strategija biće nacionalna na kojoj se uveliko radi, kažu iz Agencije za bezbednost saobraćaja. Ono što sada sledi, u stvari što je, eto kažem, ekskluzivna vest, formirano je telo za koordinaciju bezbednosti saobraćaja i sada nam sledi usvajanje nacionalne strategije bezbednosti saobraćaja za Republiku Srbiju 23. do 30. godine, tako da bi trebalo onda i lokalne samouprave da urade svoje strategije koje će biti u skladu sa nacionalnom strategijom. Naravno da će neki opšti ciljevi biti da se prepolovi broj poginulih i teško povređenih do 2030. godinu u odnosu na 2019. i da nema poginule dece, odnosno da se vizija nula poginule dece ostvari do 2030. godine. U temi dana o izradi prve ikada strategije za mlade na teritoriji Pirota. A kako je sve počelo? Zapravo smo se osvrnuli na istoriju našeg grada, s obzirom da smo imali i Kancelariju za mlade i Strategiju za mlade. To je dokument koji definitivno poslednjih godina nedostaje u našem gradu, a znamo negde da su mladi resurs grada. Tako da podstaknuti tim nekim aktivnostima iz ranijih perioda, mi smo želili da imamo jedan strateški dokument koji će kasnije i služiti i za druga udruženja, ne samo za omladinska i za sam grad, da prilikom konkurisanja na projekte ili neke druge akcije se upravo pozovu na ovaj dokument. Kako je sve počelo? Tako je, pa kroz projekat Zajedno za aktivno građansko društvo, koje sprovodi u stvari Helvetas u saradnji sa građanskim inicijativama, vlada Švajcarske finansira, mi smo u stvari pokrenuli jedan projekat, odnosno hteli smo da zagovaramo da grad Pirot izradi strategiju za mlade i negde septembra meseca prošle godine zajedno sa još 11 udruženja podneli inicijativu i eto, grad Pirot sada već uveliko ima svoje radne sastanke za izradu same strategije za mlade u Pirotu. Priču o ovoj temi nastavljamo iz studija. Moja gošća je Amelija Kostadinović, koordinatorka radne grupe za izradu strategije za mlade grada Pirota. Hvala na vremenu za ovaj razgovor. Amelija, sada smo čuli, dakle, septembra prošle godine je pokrenuta inicijativa. Koliko vremena je prošlo od prvih aktivnosti grada na izradi ovog dokumenta? Vrlo malo, zato što smo mi već krajem septembra usvojili na sednici Skupštine grada odluku o pristupanju izradi Strategije za mlade i lokalnog akcionog plana, strategije za period od 2023. do 2028. godine. Tako da se odmah nakon toga krenulo sa formiranjem koordinacione grupe i radne grupe, koordinacionog tela i radne grupe. Radna grupa ima 30 članova, tu su zastupljeni, znači, predstavnici škola, svih ustanova, institucija, nevladinog sektora, odborničkih grupa, tako da smatram da nam je radna grupa dobra i da možemo zaista dobro da delujemo u izradi ovog dokumenta. Kako delujete za sada? Eto, čuli smo i od Silvije, već je bilo određenih radnih sastanaka za izradu jednog ovakvog dokumenta. Jeste, to je jedan vrlo sistematski rad i vrlo, da kažem, ozbiljan rad. Mi smo prvu radnu grupu, imali smo sastanak radne grupe, imali negde početkom godine. Tu smo imali predstavnike iz UNICEF-a koji su nam najavili da ćemo imati ove radionice. Prošle nedelje smo imali, znači, tome će malo više da nam kaže i Iva, je li tako, koja je UNICEF-a. Da, da, da. Preko Vibre, evo možemo odmah. Možemo, da, da, da. Pa ću se ja nadovezati. Da, Iva Krstev je članica učeničkog parlamenta gimnazije i članica upravnog odbora Unije srednjoškolaca Srbije i evo šta nam je ona rekla o ovim radionicama. I na tim predavanjima učestvovalo je po par srednjoškolaca i studenata iz svake obrazovne ustanove u Pirotu. Prvog dana su nam predstavili rad i način funkcionisanja platforme UNICEF-a pod nazivom U-Report, preko koje smo kasnije anketirali i sve ostale naše vršnjake. Nakon te pripremne radionice, svaki srednjoškolac je obilazio svoje odeljenje i pomoću malo pre navedene platforme smo anketirali ostale i sama anketa nosila je naziv Kreiranje strategije za mlade u Pirotu. Naravno, odgovore imamo u odmah samom startu, to možete i vi, ukoliko vas zanima, svi da vidite. Kada uđete na U-Report platformu preko Google-a, imate deo gde je strategija za mlade,
koje se odnose samo na Pirot i tu svako ima zapravo pristup samim odgovorima. Konkretno ništa ne bih izdvojila jer smatram da je sve od veoma velike važnosti, tako da nešto nevezano za anketu izdvojila bih to da nam je rečeno da šta god želimo da ostvarimo i da realizujemo, možemo slobodno da se obratimo opštini našeg grada. Hvala Ivi na ovim informacijama. Iva je jedna od mnogo srednjoškolaca koji su prisustvovali ovim radionicama. Kakav je bio taj vaš prvi kontakt? Ovo su zapravo neke prve konkretne aktivnosti kada su i mladi bili prisutni sa vama. Da. Pa mi smo pozvali znači sve ove direktore srednjih škola u Pirotu i visokoškolskih ustanova da nam delegiraju svoje učenike koji bi znači bili deo tog tima koji će raditi na toj platformi U-Report. Odaziv je bio zaista dobar, to moram da pohvalim i direktori i srednjoškolce, zaista su bili zainteresovani. Nama je Dražen Zacero ispred UNICEF-a koji je omladinski radnik i aktivista, zapravo bio predavač, odnosno trener, koji je deci malo bliže predstavio šta je to U-Report platforma. Pa evo sad i za gledaoce koji ne znaju, U-Report platforma je zapravo društvena platforma, društvena mreža koja je zastupljena u 95 država sveta, 28 miliona mladih je uključeno, ona zapravo služi za istraživanje mišljenja ovih mladih ljudi. Anketiranje već traje, čuli smo sada od Ive. Da. Mi smo imali te dvodnevne treninge, znači 3. i 4. aprila u Skupštinskoj sali grada Pirota, gde su mladi znači obučeni kako da oni sutra budu reporteri, kako da oni sprovode te ankete u svojim školama. Oni su taj zadatak veoma ozbiljno shvatili, znači mi smo čak i na radionici imali simulaciju ulaska u učionice i tako dalje, sa kakvim problemima se mogu susreti. Anketiranje je krenulo već posle dva dana, znači sreda, četvrtak i petak su bili dani za anketiranje. Ja se ovom prilikom pre svega zahvaljujem školama što su nam izašle u susreti, što su dozvolile ovim mladim ljudima da u toku trajanja nastave, znači na časovima, rade to anketiranje i sprovođenje. Ali i dalje mogu svi ostali mladi da se uključe preko U-Report sajta i platforme, videli su malo čas i kako sve to izgleda. Može i preko Vibera, Instagrama i Facebooka. I to je mnogo bliže na mladima društvene mreže, ali ono što također smo mogli da vidimo jeste da različite oblasti obuhvata ovaj dokument i sada kada kažemo javne politike, to zaista zvuči onako birokratski, ali ajde da kažemo na šta je usmeren ovaj dokument, zapravo na različite oblasti i mlade u tim oblastima. Tako. Ja bih prvo rekla da mi taj dokument izgrađujemo u skladu sa Zakonom o planskom sistemu i u skladu sa Zakonom o mladima. Sam zakon definiše da su mladi zapravo ljudi o ovoj starosti od 15 do 30 godina. Ja bih tu dodala i one koji imaju malo više, ali se ne osjećaju tako, šalim se naravno. Nama je jako važno da mladi ljudi pre svega shvate da u kreiranju njihove politike, kad kažem politika, to je ljudima odmah zvuči kao politika, ne, u kreiranju onog života koji trenutno žive, moraju da budu uključeni. Ja verujem da su oni mnogi preopterećeni nekim školskim obavezama i da gledaju da slobodno vreme provode verovatno družeći se u sportu ili su većim delom dana na društvenim mrežama, na internetu. E to je ono što je zabrinjavajuće, što su danas s njima u eri interneta sve informacije bukvalno dostupne. Ako mi dozvoliš, ja ću samo nešto reći. Kada su dolazili u sali Skupštine grada, ja sam onako za početak neformalno ćaskala sa njima i pitala sam tu decu da li je njima Skupštinska sala poznata sa televizije, sa nekog portala, jer znate, sami održava se samo Skupština tamo, već i razne neke svečanosti, radionice i tako dalje. I oni su svi rekli ne. Šta su vas pitali? Šta je bilo ono što su vas pitali u tom prvom kontaktu? Oni u prvom kontaktu su bili malo zbunjeni zbog čega su oni ovde. Mi smo morali njima da približimo da su oni pre svega mladi koji žive u Pirotu. I sigurno vole svoj grad i sigurno ima mnogo toga lepog što se u gradu dešava. Međutim, sigurno ima nešto što može da se menja i što bi trebalo da se menja svakako. I šta oni kažu, kakve su im prve ideje, šta treba da se menja? Oni na tim radionicama nisu nešto iskazivali svoje ideje, trebalo je malo vremena da se oni opuste, bili su više fokusirani na sam rad, ali mislim da su vremenom shvatili zapravo svrhu te U-Report platforme i tog anketiranja. To anketiranje služi da mi zapravo prikupimo informacije šta je to što mladi misle, šta je to što mladi žele. Oni moraju da shvate da su deo društva, da su deo lokalne zajednice, da mi brinemo o njima, da mi mislimo na njih, ali da bi se njihov život unapredio i poboljšao, oni moraju da kažu svoje mišljenje. Znači, nekad ćutanje nije dobar oblik komunikacije. Nekad treba nešto reći, da se tvoj glas čuje. Možda se neće to ostvariti u ovom trenutku, ali možda u nekom trenutku se stvore uslovi ili neko to prepozna.
Zato se ova strategija radi na period od 5 godina. Tako je, 23. do 28. Da kada mogu da iskažu svoje ideje i svoje mišljenje preko ove ankete? Mogu, naravno, da. U školama će se anketiranje vršiti i nakon ovog prolećnog raspusta, uskršnjeg raspusta. Ja mogu da kažem da mi sad imamo negde oko 600 reportera u Pirotu, a pre nedelju dana ih je bilo, ja mislim, 10. Ja ovom prilikom pozivam sve mlade ljude uzrasta od 15 do 30 godina da se uključu u to anketiranje. Moramo da shvatimo da kreiramo život mi, odnosno ako mladima nije stalo, zašto bi bilo stalo nama, je li tako? Da oni moraju da se uključu u kreiranju svoje politike. I kada možemo da očekujemo da se ovaj dokument usvoji i da bude završen? Mi smo negde prilikom usvajanja odluke o pristupanju izrade zacrtali neki rok od godinu dana. Ja se iskreno nadam da ćemo mi do kraja ove godine ovaj dokument imati usvojen i nadam se da ćemo krenuti sa realizacijom, da ćemo u lokalnom akcionom planu koji se izrađuje zajedno s ovim dokumentom, u kome ćemo zacrtati ciljeve i mere, krenuti i kasnije sa aktivnostima. Mislim, priznaćete da se Pirot u zadnjih 20 godina dosta promenio. Ja sam tad toj mladim ljudima rekla, ja kad sam bila u njihovim godinama, ja nisam imala ništa od ovoga što oni imaju danas. Mnogo toga se uradilo, mnogo toga se radi. Mi nismo imali kej, ako se sećaš, Denise, kojim smo mogli normalno da šetamo. Sada se slavi 100 godina od izgradnje keja. Ali evo, ovo je prilika da se Pirot i dalje menja i to u skladu sa idejama mladih i problemima koje oni prepoznaju. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Pričat ćemo još o izradi ovog dokumenta i očekujemo do kraja godine da sve to bude završeno. Hvala. Hvala tebi. Znate li ko je bila Nadežda Stanojević? Svi bi trebalo da znamo. Bila je prva žena pedijatar u Srbiji, bolničarka u ratovima u 20. veku, brinula o vojnicima, ali i o građanstvu. Ova Piroćanka odlikovana je 3 puta u 3 države za svoj rad. Stanojevićeva je bila i pokretač mnogih inicijativa, ali pre svega doktorka. Više o njenom životu u novom dokumentarnom filmu autora Miloja Nešića, koji je premijerno prikazan u Pirotu. Biografija kao školski čas. Životni put prve žene pedijatra u Srbiji, doktorke Nadežde Stanojević, Piroćanke, iz godine u godinu, grada u grad, iz države u državu i bolnice u bolnicu u kojima je radila, prati dokumentarni film autora Miloja Nešića o ženi koja je svojim radom utisnula dubok trag u istoriju srpske pedijatrije. Doktorka Nadežda je prva žena iz Srbije koja je završila medicinski fakultet u Rusiji, u Petrogradu. Ona je dala izuzetan doprinos razvoju srpske medicine, jer je od 1920. bila u Parizu, bila je kod čuvenog tada profesora Marfana, jednog od najboljih evropskih pedijatara, i specijalizirala je pedijatriju. I ona je praktično kao parizki đak postala prva žena pedijatar u Srbiji. A zatim je osnovala brojne zdravstvene institucije i ono što je posebno interesantno, ona je prva koja je na području cele istočne Evrope 1926. godine primenila BCG vakcinu protiv tuberkuloze kod dece. Napisala je veliki broj knjiga i udžbenika o nezi deteta. Interesantno da je ona osnivač prvog savjetovališta za majku i za dete. Sve to samo je jedan deo biografije doktorke odlikovane 3 puta u 3 države tokom svoje karijere. I na tom putu se vraćala u Pirot, bila je lekar u nekadašnjoj vojnoj bolnici smeštenoj u gimnaziji tokom balkanskih ratova i tada je lečila i vojnike, ali i građane. Istorijska šetnja kroz Nadeždin život i njenu karijeru omaž je, ali i svojevrsno oličenje nekadašnje Pirotske škole pedijatrije. Autor ovu granu medicine prikazuje i kroz rad svog oca, doktora Svetislava Nešića. I Nadežda je dosta uticala na njega i da upiše medicinu i da postane pedijatar. I to zajedno sa profesorom Vukanom Čupićem, po kome nosi danas ime Institut za majku i dete na Novom Beogradu, njih dvoje su dosta uticali da veliki broj lekara izabere pedijatriju i da dođu da rade u Pirot. Rekao bih, plejada pedijatara o kojoj se u Beogradu govorilo kao Pirotskoj školi pedijatrije.
Kroz ovo nesvakidašnje putovanje od samih korena porodice Stanojević gotovo 100 godina unazad, gledaoce vodi desetogodišnja Nata, šetajući kroz rodni grad svojih predaka, spoznajući želju da nastavi nadeždinim i putem svog dede i postane pedijatar. Istorijskim činjenicama film prožima Dejan Ćirić. O značaju rada Stanojevićeve govori doktorka Jelena Simić-Jovanović, kustoskinja Muzeja Srpskog lekarskog društva u Beogradu. Posle premijere održana je i diskusija o filmu. Projekcija je organizovana u saradnji sa podružnicom Društva za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova, gradskom organizacijom penzionera Pirot i gimnazijom. Promocija nove knjige Dobrile Nezić pod nazivom Kad je slunceto bilo pogolemo biće u četvrtak u 18 sati u čitaonici Narodne biblioteke Pirot. Osim autorke učestvuju i glumica Danica Mitić i profesor srpskog jezika i književnosti Miloš Sokolović. Moderator promocije je bibliotekar Milorad Kostić. U toku je prijavljivanje dece za upis u vrtiće preko portala e-uprava, a iz preškolske ustanove Čikajova Zmaj obaveštavaju roditelje i zakonske zastupnike dece koji su podneli zahtev za upis deteta na celodnevni oblik boravka, da su u obavezi da pošalju potvrdu o zaradi ili ostvarenim prihodima za poslednji kvartal prošle godine. Potvrda se dostavlja na mail vrtićpirot@gmail.com. Na isti mail dostavlja se i dodatna dokumentacija uz prijavu o posebnom statusu roditelja ili deteta. Ukoliko to ne mogu da učine elektronskim putem, mogu da dostave ustanovi u roku od 15 dana od podnošenja zahteva za upis. Bez potpune dokumentacije prijave neće biti razmatrane, saopštavaju iz predškolske ustanove. Dodaju, za upis u skraćeni i poludnevni boravak nije potrebna ovakva potvrda. Dovoljan je, navode, samo zahtev podnet preko portala e-vrtić. Poludnevni program za decu pred polazak u školu je besplatan i organizuje se u dve smene u vrtićima Zmaj, Neven i Prvomajski cvet, navode iz predškolske ustanove. Jedna vest iz sporta, članovi skijaškog snowboard kluba Stara planina učestvuju na razvojnom kampu za talentovane bordere. Dina Panić i Ilija Pešić su među 15 polaznika iz cele Srbije. Kamp je posvećen race i park and pipe disciplinama. Vođa kampa je Milan Pešić, a deo posvećen freestylu vodi Todor Jović. Kamp finansira Ministarstvo omladine i sporta, a organizator je Skijaški savez Srbije. Iz Pirotskog kluba kažu da na ovaj način završavaju sezonu. Od maja, navode, nastavljaju letnje aktivnosti s mogućnošću odlaska na glečer u sklopu SBX tima. Ovo je bila poslednja informacija u Hronici okruga za 11. april. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.